Gospodin Rančiću, evo nas na još jednom gradilištu, negde posle 11 časova, pešačka staza na Golemom mostu. Naravno, to je pešačka staza koja je nizvodno, da, tako je i rečeno da prvo bude urađeno, s obzirom da je bio naš taj čuveni pirotski vašar, pa onda zimnica i staza koja je uzvodno je daleko opterećenija i frekventnija, pa da jednostavno ne bi remetili i pešački i saobraćaj na kolovozu, rešili smo da uradimo prvo donju stazu koja se potpuno i konstrukcijski razlikuje od uzvodne staze. Ova je staza od čelične konstrukcije sa glavnim rešetkastim nosačima i najveći deo posle upravo tu da se korozija sa noseće konstrukcije peskarenjem skine, da se zaštiti onako kako treba i da se farba u boji u kojoj je projektom i predviđeno, a nakon toga ide podkonstrukcija koja će da nosi glavnu stazu. Podkonstrukcija je takođe metalna, ali sa hidroizolacijom koja će omogućiti duži vek za samu stazu, odnosno sprečit će da dođe do korozije i podkonstrukcije i glavne čelične konstrukcije. Inače, sam završni sloj je opet asfalt i to je najkorektnije baš za mostove i za stazu koja je iznad vode. Odmah nakon završetka radova na ovoj stazi, izvođači prelaze na gornju stazu. Gore je daleko manje vremena potrebno za radove i sama staza je frekventnija, tako će da pešaci moraju da se priviknu i na ovu stazu nizvodno da je koriste i da desetak dana, ja se nadam, bude opterećeniji. Neće to biti tako strašno, samo neka bude završeno. I ona dva pitanja koje vam postavljam na kraju, kada očekujete da se sve ovo završi i koliko je direkcija za ove poslove izdvojila sredstva? Ja nikada nisam išao na stranu izvođača, ali nisam ni bio protiv njih. Ceo problem je u ovom trenutku to što moraju da obezbede adekvatan materijal kojeg trenutno na tržištu nije bilo, naravno. Pokušavali smo da rešimo rečnim peskom peskarenje i to ne ide, jednostavno dolazi do začepljenja. Izvođač je uplatio i čekamo kvarcni pesak koji je inače predviđen za peskarenje. Obezbedili su dovoljnu količinu materijala i ja se nadam, ako ne i u toku današnjeg dana, već ujutro da krenu punom parom, i to je posao koji zahteva i najveći deo vremena. Onog trenutka kada krenemo s radovima na podkonstrukciji, hidroizolaciji i samoj završnoj oblazi, ići će daleko, daleko brže i to... Koliko će onda dana biti potrebno? Kada završe peskaranje i zaštitu i farbanje podkonstrukcije i glavne konstrukcije, ne treba njima više od 5-6 dana da staza bude u funkciji. Paralelno se radi, vi ste videli da je skinuta i kompletna ograda koja je u prilično dobrom stanju, osim toga što su stubovi koji su ulazili u asfaltnu masu i vezivani za podkonstrukciju korodirali, taj deo stubova se menja, ograda se peskari, farba i ponovo montira. Jednostavno nova, potpuno nova staza.